Mladenovac u ritmu Evrope i ove godine je bilo, Mladenovac je bio u vrhu, odražano je u Somboru, koliko se meni pamćenje služi. Pričali smo na tu temu ovde, predstavljali Mladenovac još jedna akcija. Tako je. Što se tiče Srbije u ritmu Evrope, deca opštine Mladenovac će biti u gradu Nišu finale na prvoj srpskoj televiziji dolazi upravo iz grada Niša. Ne znamo da li će deca opštine Mladenovac, gradske opštine Mladenovac pobediti. Imaju veliki teret, oni predstavljaju grad Beograd. Borit će se protiv dece 23 grada i opštine Republike Srbije. Ove godine je bilo 20, znači nešto je više za sledeću. Jeste, nešto je više iz razloga što smo dobili neki pozitivni pritisak. Gradonačanici i predsednici opština su krenuli da zovu posle emitovanja na prvoj srpskoj televiziji i tražili da sva ta besplatna obuka, kolega sa tvoje lice zvuči poznato pod pokriteljstvom Srbije u ritmu Evrope i prve srpske televizije i ambasador Evrope, bude i za njihovu decu. Sa tim u vezi nam se prvi put priključio grad Kragujevac. Mi smo već borali kod gradonačnika grada Kragujevca, priključio nam se i grad Novi Sad. Opština Mladenovac predstavlja grad Beograd. Imamo grad Suboticu, grad Sombor, grad Sremsku Mitrovicu, prvi put grad Vranje, u Nišu, grad Niš, domaćin i peva na srpskom jeziku. Imamo i nove opštine, manje i veće, ali za mene jedna od najinteresantnijih opština jeste Bosilegrad i trgovište na krajnjem jugu i granici sa Bugarskom. Mi smo ove godine predstavljali Belgiju, u idućoj godini Mladenovac će, odnosno grad Beograd će predstavljati nekog drugog iz Evrope. Tako je kolega. Još uvijek ne znamo koja je to zemlja, jer ćemo to znati polovinom januara ove godine, ali svakako sam siguran u dobar kvalitet i dobar deo programa koje će deca Mladenovca izneti na prvoj srpskoj televiziji. Mislim da je čast biti na prvoj srpskoj televiziji i da je čast predstavljati svoj grad i ovom prilikom zaista 16 gradskih opština na teritoriji Tako je, tako je. Mi smo vas izabrali jer je predsednik opštine Mladenovac zajedno sa svojom ekipom doneo tu odluku i pozitivno mišljenje, dao nam je nekoliko saveta koje smo odmah usvojili i zahvaljujući njemu i njegove ekipi, deca opštine Mladenovac imaju privilegiju da budu na prvoj srpskoj televiziji. Danas je veliki broj dece pobednici, odnosno oni koji budu najbolji, s njima ćete vjerojatno nešto kasnije raditi, tako da ćemo usavršiti kao što je bilo prošlo puta. Bili smo na zajedničko zadatku i dobro smo odradili. Mladinoć je bio četvrti, peti. Jeste. Zauzeli ste zaista visoko mesto, ali zapravo bili ste treći iz razloga što su grad Niš i grad Subotica delili prvo mesto. Po propozicijama, kome grad domaćin da veći broj poena, taj osvaja prvo mesto, a grad Sombor je dao gradu Nišu 20, a Subotici 15 poena. Evo, danas je prva akcija, što bi se rekla, u novi, novom ciklusu koji će se završiti negde maja meseca ili tako. Tako je. Kraj maja, početkom juna, televizijski prenos iz hale sportova Čajr iz grada Niša. Dva, deca 23 grada na prvoj srpskoj televiziji uživo gleda nas cela Srbija. Mladina nas predstavlja Beograd. Tako je. Hvala vam. Hvala vama. Hvala.